Evanđelje po Jovanu, 9. glava. Isceljenje slepog od rođenja. I vide u prolazu čoveka slepa od rođenja. I zapitaše ga njegovi učenici: Ravi, ko je zgrešio, on ili njegovi roditelji, pa se slep rodio? Odgovori Isus: Nije zgrešio ni on, ni njegovi roditelji, nego treba da se pokažu na njemu dela Božija. Mi treba da činimo dela onoga koji me je poslao, dok je dan. Doći će noć kada niko ne može da radi. Dok sam na svetu, ja sam svetlost sveta. Rekavši to, pljunu na zemlju, načini kal od pljuvačke, te pomaza kalom njegove oči. Pa mu reče: Idi umi se u Siloamskoj banji, što prevedeno znači poslan. On ode i umi se, te dođe gledajući. A susedi i oni koji su ga ranije gledali kao prosijaka govorahu: Zar to nije onaj što je sedeo i prosio? Jedni govorahu da je to on, drugi govorahu: Ne, nego liči na njega. On je govorio: Ja sam. Tada mu rekoše: Kako ti se otvoriše oči? On odgovori: Čovek koji se zove Isus načini kal, pa pomaza moje oči i reče mi: Idi u Siloamsku banju i umi se. Ja odoh, umih se i progledah. Rekoše mu: Gde je on? Reče: Ne znam. Odvedoše nekadašnjeg slepca farisejima, a beše subota onaj dan, kada Isus načini kal i otvori njegove oči. Tada ga opet pitahu i fariseji kako je progledao. No on im reče: On je stavio kal na moje oči, ja se umih i vidim. Tada rekoše neki od fariseja: Ovaj čovjek nije od Boga, jer ne svetkuje subote. Drugi govorahu: Kako može grešan čovjek da čini takva čuda? I dođe do podvojenosti među njima. Tada opet rekoše slepome: Šta ti kažeš na ono što ti otvori oči? A on reče: Prorok je. Judeji, naime, nisu poverovali da je on bio slep i da je progledao, dok ne pozvaše roditelje onoga što je progledao i zapitaše i govoreći: Je li ovo vaš sin za koga vi kažete da se rodio slep? Kako sada vidi? Njegovi roditelji pak odgovoriše i rekoše: Znamo da je ovo naš sin i da se slep rodio, a kako sad vidi, ne znamo, ili komu je otvorio oči, mi ne znamo. Zapitajte njega, odrastao je, neka govori sam za sebe. Ovo rekoše njegovi roditelji, jer se bojahu Judeja, već su se, naime, Judeji bili složili da se isključi od sinagoge ako ko Isusa prizna za Hrista. Zbog toga rekoše njegovi roditelji da je odrastao, njega pitajte. Tada po drugi put pozvaše čoveka koji je bio slep i rekoše mu: Podaj slavu Bogu, znamo da je ovaj čovek grešan. Na to im on odgovori: Da li je grešan, ne znam. Jedno znam, da sam bio slep, a sada vidim. Tada mu opet rekoše: Šta ti je uradio? Kako ti je otvorio oči? Odgovori im: Već sam vam rekao i niste saslušali, šta hoćete ponovo da čujete? Da nećete i vi da postanete njegovi učenici? Izgrdiše ga i rekoše: Ti si njegov učenik, a mi smo Mojsijevi učenici. Mi znamo da je Bog govorio Mojsiju, a ovoga ne znamo odakle je. Odgovori čovjek i reče im: To je baš čudnovato, što vi ne znate odakle je,
a moje oči je otvorio. Poznato nam je da Bog ne sluša grešnike, nego ako je ko pobožan i vrši njegovu volju, toga usliši. Otkako je sveta i veka, nije se čulo da je ko otvorio oči rođenemu slepcu. Kad on ne bi bio od Boga, ne bi mogao ništa da učini. Odgovoriše i rekoše mu, ti si se sav rodio u gresima i ti nas učiš. I isteraše ga napolje. Isus ču da su ga izbacili napolje, nađe ga i reče mu, veruješ li ti u Sina Čovečijeg? Odgovori on i reče, a ko je, Gospode, da verujem u njega? Reče mu Isus, video si ga, koji govori s tobom, on je. A on reče, verujem, Gospode, i pade ničice pred njim. Tada reče Isus, ja sam došao na ovaj svet za sud, da vide koji ne vide i da postanu slepi oni koji vide. Neki od fariseja, koji su bili s njim, čuše to i rekoše mu, da nismo i mi slepi. Reče im Isus, kad biste bili slepi, ne biste imali greha, ali sad kažete, vidimo, vaš greh ostaje.